Dobar dan, dobrodošli u novu epizodu podcasta Dobro za do srca. Veliko mi je zadovoljstvo da vam predstavim moju današnju gošću, doktorku Katarinu Sedlecki, specijalistu ginekologije i akušerstva, koja je obavljala dužnost načelnika Odeljenja za dečiju i adolescentnu ginekologiju i načelnika Centra za planiranje porodice u Institutu za majku i dete dr. Vukan Čupić. Doktorirala je na temi zaštite seksualnog i reproduktivnog zdravlja mladih, kontracepcije i prevencije polno prenosivih infekcija. Član je i nacionalnih međunarodnih strukovnih udruženja, među kojima je Evropsko udruženje za kontracepciju i reproduktivno zdravlje, u kome je bila generalni sekretar i član Komiteta za edukativne aktivnosti. Katarina, dobro mi došli. Bolje vas našla. Dobar dan. Bavili ste se zaista važnim temama za naše nacionalno zdravlje i za zdravlje mladih. Mi smo se dogovorili da danas naša krovna tema bude HPV, vakcinacija i prevencija karcinoma grlića matrice, ali i mnoge druge stvari koje su vezane za zaštitu reproduktivnog zdravlja mladih. Pa hajde za početak da mi kažete koliko vi dugo radite sa mladima i možda da nam ispričate neku anegdotu. Bolje da vam ne pričam koliko dugo radim, ali svakako ono što jeste neki fokus mog rada je bila prevencija, jer je bolje sprečiti nego lečiti, tako da sam se bavila mladima, zato što sam negde i kad sam ja bila mlada shvatila koliko je teško otići kod lekara, potražiti pomoć, posebno kada se radi o tim nekim delikatnim temama kao što su ljubav i seksualnost. Tako da kada sam bila baš onako mlad ginekolog, išla sam godinama u prvu ekonomsku školu u Beogradu, zato što je to bila škola koja jako dobro funkcionisala i onda su nam te devojke dolazile godinama i jedno od pitanja je bio kada si ostvarila prvi seksualni odnos. Jedna devojka mi je rekla sa 13. Ja sam pre toga gutala to, sve kao normalno, zato što moraš da prihvatiš i ne smeš da osuđuješ mladu osobu i naravno nikad nisam osuđivala, ali nekako mi se omaklo i pitala sam zašto si to uradila. A ona kaže, svi su pričali da to rade, a ja sam stvarno i uradila. I onda shvatite koliko je važno ulaganje u edukaciju mladih o toj temi i prosto razvoj tog kritičkog mišljenja, da umeju da donesu prave odluke kojima će biti zadovoljni, ne samo tog trenutka, nego i kasnije kada se osvrnu. Šta mislite, da li smo mi kao društvo od tog nekog perioda, kada ste vi još uvijek bili mlad doktor ginekolog, pa do sada uspeli da izgradimo to kritičko mišljenje i da li se ta granica povećala ili smanjila? Ja moram da kažem da se promenilo dosta. Nekako bio je jedan period kada se više ulagalo u zdravlje mladih i tada smo čak imali nešto ideju da se uvede neko vaspitanje za bezbedno seksualno ponašanje u škole i postojala su savjetovališta za mlade, međutim sa tim reformama zdravstvenog sistema to se dosta ugasilo i ja se nadam da će se naći opet neki novi model i da će to zaživeti zaradi ovih mladih ljudi, ali ono što se zapaža nije trend ranijeg početka seksualne aktivnosti u tom smislu, mada svako ranije polno sazrevanje neminovno vodi ranijoj seksualnoj aktivnosti, nego prosto nemamo više jednu normalnu raspodelu. Nekada su devojke uglavnom imale prvo seksualno iskustvo u isto vreme, otprilike postanu punoletne i onda kreću da razmatraju to i ako imaju dužu vezu. Danas, i to je uvek, to je posljednjih 20-25 godina, postoji jedna kategorija mladih koji ranije stupe u seksualne odnose, tako da je to od 25 do 30% onih koji to urade pre 16. rođendana ili sa 16 godina, ali sve više zapažamo jednu drugu kategoriju mladih i njih nije tako malo, negde oko 20%, koji tu odluku ne donesu čak do 20. i preko 20. godine. Tako da mislim da je to i dobro, bar za ove što kasnije stupaju u seksualne odnose, zato što nekako taj psihoseksualni razvoj se različito odvija kod dečaka i kod devojčica. Prosto je biološki to determinisano i kod dečaci su malo ranije spremni za seksualne odnose, mada možda nisu psihički spremni, a devojke
pre 19. 20. uglavnom nisu. Spomenuli ste da nam deca ranije polno sazrevaju. Da. Čega je to posledica? Pa ne zna se tačno, to je jedan globalni trend za koji se smatra da je odraz i bolje ishrane, boljih uslova života, većeg upliva različitih informacija, ali taj trend ide negde do, spušta se ta granica, ako merimo sa prvim materičnim krvarenjem, to je negde između 12. i 13. rođendana i nema tendenciju da se spušta naniže. Naravno, postoji jedna kategorija devojčice i njih je možda danas više, koje kreću sa tim preranim pubertetskim razvojem i to je već potpuno jedna druga priča, verovatno je to posledica svih ovih endokrinih disruptora kojima smo okruženi, plastike takođe koja je i u nama i oko nas i to sve sigurno da ima dugoročno negativne posledice. Da li postoji zvaničan podatak kada mladi u prosjeku u Srbiji stupaju u prvo seksualno iskustvo? Zvaničnih podataka nema. Možemo da se fokusiramo na podatke koje nam daje Zavod za zdravstvenu zaštitu Milan Jovanović Batut i prema tome neki procenat oko 20 do 25% ostvari prvo seksualno iskustvo do 18. rođendana. Ali pravih reprezentativnih istraživanja nema. I drugi aspekt je, postoje i neke studije u kojima mi učestvujemo, to su studije o ponašanju školske dece, gde je uključena i tema seksualnosti i seksualnog razvoja, gde taj procenat je mnogo viši, tako da negde oko četvrtine mladih na nivou Evrope prvo seksualno iskustvo ostvare sa 15 ili manje godina i po tome je i kod nas taj procenat negde 20% za dečake i 15% za devojčice, ali je pitanje da li je to realno ili se oni malo hvale, znate, pošto je to anketnog tipa. Tako da i nije važno, ali ono što jeste važno je da naučimo naše mlade da razmišljaju i da znaju kako da donesu pravu odluku. I ja im obično kažem da moraju prvo da budu dobro informisani, da kad krenu da razmišljaju o tome, iskreno postave pitanja zašto to žele, da li je to radoznalost, insistiranje partnera, strah da ne ostavi, zato da bi se dokazali u društvu ili da se ne razlikuju od drugih ili zato što misle da je to red, zato što su recimo godinu dana u vezi i da li je to nešto što stvarno žele. I ako baš misle da je to pravo vreme, da odlože tu odluku još jedno mesec ili dva, zato što će u tom nekom periodu kritički još to da razmotre i da isfiltriraju, tako da svakome je njegovo prvo seksualno iskustvo njegovo, ali praktično veliki broj, bar trećina devojaka, ako ih pitate, kažu da bi svojoj sestri savjetovali da to odlože još za godinu ili dve. Hvala vam, ovaj savjet je zaista sjajan. Da. I to bi bilo jako važno da ih negde i učimo. I drugo je pitanje kada mi mislimo da je mlada osoba stvarno seksualno zrela. I mislim da je najbolja definicija da kad si spreman da svima kažeš da si seksualno aktivan, znači da se dobro osjećaš u svojoj koži. U skladu si onda sa tom svojom odlukom i možeš da pričaš o tome. Često se dešava da roditelji kasno saznaju za prvo seksualno iskustvo. Neki roditelji čak i pitaju, ali devojke ili mladići nisu spremni da im to kažu. Ja mislim zato što misle da će se promeniti odnos između njih i roditelja. Tako da, recimo, devojčice će prestati da budu princeze njihovim očevima, što ne stoji u suštini, jer roditelj ima ulogu između ostalog i da učestvuje i u tom i da pomaže svom detetu da kanališe seksualnost. Posebno danas, znate, lakše je bilo odrastati pre 30 godina, kada su nekako socijalne norme bile čvršće i znalo se šta je dobro, šta nije dobro.
danas je stvarno život, slobode su velike, posebno u sferi seksualnosti. I mladoj osobi koja nema dovoljno informacija je jako teško da se snađe u tome. Posebno u fazi adolescencije kada oni moraju da formiraju svoju ličnu individualnost i kada nekako se odvajaju od roditelja i to distanciranje im bolno pada i onda se okreću vršnjačkoj grupi zato što im je bitno da pripadaju nekome. I zato im je i važno mišljenje najboljeg druga ili drugarice i znate, ako nemaju dovoljno znanja i ako nemaju podrške, oni ne mogu da nađu tako lako pravi put kao što je to bilo ranije. I zato veliki broj zemalja uveo, recimo, oni to zovu seksualna edukacija, možda za konzervativnije sredine to nije pravi izraz, možda bi zdravstveno vaspitanje ili vaspitanje za bezbedno seksualno ponašanje bilo bolje rečeno, ali upravo na taj način pomažu mladim osobama da kritički isfiltriraju, da nauče, da se zaštite. A kada su mladi najčešće dolazili kod vas? Kada već postoji neki problem? Da, nažalost, najčešće dolaze u 3/5 slučajeva kada već nastupi problem. Mada moram da kažem u poslednje vreme, sve češće majke dovode devojčice sa 13-14 godina da bi upoznale, da bi u stvari u vreme kad apsolutno još i ne razmišljaju o nekoj bliskosti, nemaju neku ljubav, ali prosto da bi se proverilo da li je sve u redu i da ostvare prvi kontakt i možda je to dobro. Hajde sada mi kažete šta je HPV i koliko je on po nekim podacima rasprostranjen u našoj populaciji i generalno možda neki podatak koliko je globalno rasprostranjen. Da. Nema mnogo razlike između Srbije i ostatka sveta. Znači, humani papiloma virus je najčešći virusni uzročnik polno prenosivih infekcija, kao što je Chlamydia trachomatis najčešći bakterijski. Ali za razliku od hlamidije koja može da se izleči, ali opet koja je veoma odgovorna za nastanak stečene neplodnosti, humani papiloma virus može da dovede do niza oboljenja. I te infekcije su najčešće upravo na početku seksualnog života, zato što mladi ljudi imaju tu jednu posebnu biološku osetljivost i nezrelost koja ih čini prijemčivim za te infekcije. Najveći broj tih infekcija, kako dođe, tako i prođe. Mislim da ilustrujem podatak da neke studije su pokazale koje su pratile nastanak HPV-a kako su odmicale godine seksualne aktivnosti, da je u prvoj godini seksualne aktivnosti 30% devojaka postalo HPV pozitivno. Kažem devojaka zato što je manje studija rađeno sa mladićima, mada ono što je urađeno govori da mladići češće imaju te infekcije, da su skloniji nego devojke. Takođe, neki podaci nam govore, posle ću vam dati podatke iz naše zemlje, da među mladima koji su prvo seksualno iskustvo ostvarili sa 17 i manje godina, do kraja adolescencije će 4/5 biti bar jednom HPV pozitivno. Jedna velika studija koja je kod nas provedena u Novom Sadu među studentskom populacijom i obuhvatila je dosta veliki uzorak, pokazavši, to su bile devojke koje su nasumično dolazile, znači studija preseka, nisu imale nikakve tegobe, 3/5 su imale bar jedan virus. Mislim, govorimo o velikom broju tipova tog virusa koji napada, imaju poseban afinitet za anogenitalni sistem, ali od te 3/5, znači preko 60%, u preko polovine slučajeva upravo su postojali ti tipovi koji najčešće i povezuju se sa nastankom anogenitalnih karcinoma. Koliko različitih tipova postoji HPV-a? Pa do danas je poznato preko 200 tipova, ali od njih nekih 40 se povezuje sa ginekološkim infekcijama, znači napada upravo genitalni epitel. I od tih 40 tipova, 12 ima taj visok onkogeni potencijal, to znači da kada nastane ta infekcija, nekako ima veću sklonost da napravi perzistenciju.
Jer znate, taj virus postoji u organizmu i onda ga organizam nekako izbaci, uspe da se jedino organizam, odnosno osoba može sama da se izleči i to se dešava u 95%, ali je potreban period od 2 do 3 godine. Međutim, ovi onkogeni tipovi prosto se ugrade u genetski sistem ćelija i u pogodnim uslovima, kao što su recimo pušenje duvana ili neka druga polno prenosiva infekcija, posebno hlamidijska infekcija, mogu da progrediraju u premaligne i maligne promene. A da li svaki HPV virus izaziva kondilome? Kondilomi su najčešće u 80 do 90% izazvani tipovima 6 i 11. Reč je o tipovima virusa koji su niskog onkogenog potencijala. Znači oni ne mogu da dovedu do karcinoma, ali zato daju bradavičaste izraštaje koji nisu maligni, ali imaju sklonost da ponovo nastaju i jako ih je teško osloboditi se. I takođe mogu da dovedu do jednog drugog veoma ozbiljnog oboljenja, to je respiratorna papilomatoza, kada bradavičasti izraštaji nastaju u respiratornom sistemu. I mi smo u Institutu za majku i dete imali slučajeva tih upravo respiratornih lokalizacija kod dece, da je morala da se otvara traheja da bi preživeli, zato što nikako nisu mogli lekari da se izbore sa novim naletima tih bradavičastih izraštaja, koje su u stvari dobili tokom trudnoće i porođaja od majke, koje nisu imale nikakve manifestacije. Znači bez nikakve kliničke slike, nisu ni znale. Samo smo biopsijom utvrdili da imaju HPV u svom epitelu. Tako da zato jeste važno, ako možemo, da preveniramo, da to i uradimo. A koje još bolesti HPV može da učini da se razviju? Pored, znači, karcinoma grlića materice, koje uvek nekako pričamo o damama, o devojčicama, o ženama, ali važno je da spomenemo i te naše momke. Apsolutno, njima je mnogo teže. Nekako devojčice imaju i ginekologe, a mladići stvarno, kad pogledate, jako je teško da se obrate lekaru kada imaju problem. Znači, ono što znamo da u 100% slučajeva postoji ta direktna veza između infekcije humanim papiloma virusom, opet kažem najčešće tipovi 6 i 11, ali ih ima još mnogo drugih, i praktično to su genitalne bradavice i respiratorna papilomatoza. Za rak grlića materice u 95 do 100% slučajeva mu prethodi infekcija humanim papiloma virusom, ali onkogenim tipovima. Međutim, i drugi karcinomi anogenitalne regije su takođe povezani sa infekcijom, persistentnom infekcijom humanim papiloma virusom, samo ne u tako velikom procentu. On se kreće negde od 20 do 60% za vulvu, znači za spoljašnje genitalije, za vaginu, za anus i za penis. Pored toga, i ono što je jako važno, je orofaringealna lokalizacija koja je mnogo češća kod muškaraca nego kod žena. Tako da kažem da globalno humani papiloma virus je odgovoran za 5% slučajeva karcinoma u svetu koji nastaju. Od toga je 9,5% kod žena, a 0,5% kod muškaraca. I kod muškaraca, ako možemo da sprečimo, mi ćemo dominantno sprečiti kondilome, karcinom anusa i penisa i karcinome glave i vrata. Da li je korišćenje kondoma učinkovito u sprečavanju zaražavanja? Svakako da je kondom neophodan u zaštiti mladih, zato što je jedini koji pruža zaštitu od polno prenosivih infekcija. Što se tiče HPV-a, zaštita nije potpuna zato što kondom ne pokriva sve regije koje mogu da budu zahvaćene tim virusom, posebno danas kada postoji taj trend uklanjanja, depiliranja stidne regije, a svaki tip depilacije ostavlja ozlede u koži i sluzokoži i te ozlede su neophodan uslov širenja virusa. Tako da je dovoljno da postoji jedna bradavica ako ta devojka ili momak
naprave, uklone dlačice, raširit će se spontano, znači doći će do samoinokulacije. U suštini uklanjanjem dlačica mi stvaramo ranicu. Stvaramo ranicu i ranica je ono što omogućava širenje virusa. Međutim, kada pričamo o HPV-u, ono što je važno je da ako devojka ima humani papiloma virus, infekciju na grliću, primjenom kondoma mi ćemo sprečiti, odnosno olakšat ćemo izbacivanje virusa. Znači, sanaciju te infekcije i to je ono što je važno. Da li to znači da HPV vakcinacija zaista sprečava nastanak karcinoma, koji je nastao kao posljedica infekcije ovih određenih grupa virusa? Da, sve studije su pokazale, pričamo o vakcini koja štiti od 9 najvažnijih i najznačajnijih i najčešćih tipova humanog papiloma virusa. Ona može da smanji rizik za 90% od pojave genitalnih bradavica i respiratorne papilomatoze i za 90% od karcinoma grlića materice i drugih karcinoma koji su povezani sa HPV infekcijama. Tako da ostvaren je cilj koji je zamišljen tom vakcinom i ona se više neće razvijati. Sad, postoje neki zagovornici koji, to se mnogo pričalo u početku, da će jedan tip virusa da zameni drugi tip. Da prosto ako mi sada imunizujemo nekoga na tih 9 tipova, neki drugi tipovi će da naprave prevagu pa će sada da izazivaju druge tipove. Hajde samo da nam objasnite, znači trenutno se u Srbiji prima 9-valentna vakcina. U celom svetu. U celom svetu, znači da li je ta vakcina svuda ista? Ista. Ista je, znači i u Australiji i u Americi. Isto se zove. Dobro. Kako je odlučeno da to bude baš tih 9 virusa? Zato što su to virusi koji u celom svetu su najzastupljeniji i ne samo da su najzastupljeniji, nego su najskloniji da dovedu do pojave karcinoma. Tako da ostvaren je cilj. Daljim povećavanjem broja tipova se neće ostvariti bitan pomak u tome. I nema promjena u tipovima, to hoću da kažem. Znači, i dalje su ti tipovi vodeći. Znači, to je i dalje stabilno. Tako je. Evo, 20 godina posle početka davanja. Tako, vakcina se daje više od 20 godina. U Americi od 2006. U Australiji od 2007. Ja vakcinišem devojčice i dečake od 2008. Mi ne kasnimo mnogo za tim, tako da jedino što u početku nije bila 9-valentna vakcina ni u Australiji, ni u Americi, bila je 4-valentna i 2-valentna. I tu smo koristili, ali evo kod nas je od 2022. dostupna 9-valentna, tako da prethodno smo se dovijali da je nabavimo, ali i 4-valentna isto bila dobra. I šta možemo da naučimo i da vidimo iz iskustva Amerike i Australije? Šta su oni postigli? Pa da vam kažem, vakcine prvo je započeto u Americi i u Evropskoj uniji i u Skandinaviji. Znači, Australija nije prednjačila, ali Australija je, kad je počela, napravila jedan organizovani sistem vakcinisanja, stratifikovala je generacije. Ove godine ćemo da vakcinišemo devojke uzrasta 15 godina, pa 16, pa onda mladiće i oni su prosto eradikovali rak grlića materice. Prosto ga više nema i nema kondiloma. Neverovatno. Jeste. I ono što je isto važno je da postoji taj neki kolektivni imunitet. Ako vi dođete u takvu zemlju, makar i da niste vakcinisani, vi ste u mnogo manjem riziku da dobijete HPV, jer prosto nema ga niko oko vas. Da li je u tim zemljama ta vakcinacija bila obavezna? Ili je isto bila na dobrovoljnoj bazi? Ja koliko znam, ja ne mogu da vam kažem tačno da li je bila obavezna ili ne. Svakako da postoje zemlje, da uvek mora da postoji informisani pristanak roditelja za sve, pa i za to. Ali kod nas je ona preporučena zato što obavezne su one vakcine koje direktno imaju tu neposrednu vezu sa značajnim stepenom oboljevanja i umiranja. Ovde imamo jedan dosta dug latentni period
tako da, sve kada je reč o kondilomima, tako da ona je preporučena, ali to ne znači da roditeljima ne treba da bude obavezna. Znači, stvarno, sva iskustva govore da je bezbedna, stari tip vakcine, nema ništa novo u toj vakcini i da je jako efikasna. I mislim da to je do sada između 500 miliona i ja mislim već i milijardu doza, kako se to ne update-uje, znači stvarno na svim kontinentima. A od čega zavisi da li će neka osoba koja je izložena HPV-u razviti bolest i tu kliničku manifestaciju? To je jako dobro pitanje jer to zavisi sigurno od mnogo faktora. Ali čak i ako ne razvije, ako pričamo o manifestacijama bolesti, moguće je da se virus razvije i razmnožava kod nje i da ona bude sklona perzistentnoj infekciji, ali da nije vidljiva i to je način širenja te infekcije i to je ono što je u stvari nas zabrinjava. Što od svih osoba koje imaju HPV tip 6 i 11, samo 1% ima manifestne bradavice. Zato je važna vakcina. Zato je važna vakcina. Znači, sigurno da su važni i dodatni faktori, kao što sam rekla. Znači, danas živimo dosta stresno, nezdrava je ishrana, živimo u zagađenoj sredini, izloženi smo pušenju. Pušenje se smatra jako važnim faktorom za nastanak karcinoma, ne samo zbog prosto štetnog efekta na respiratorni sistem, nego celokupno i svakako prisustvo drugih polno prenosivih infekcija. A da li može jedna osoba koja je zaražena HPV-om i koja se vakciniše da se zarazi nekim drugim virusom? Ovako, da prvo pričamo o prirodnoj infekciji. Znači, ako osoba dobije neku infekciju spontano i izleči je, to ne znači da ne može ponovo da oboli. Zato što je prirodni tok infekcije takav da nemamo prodor virusa u organizam i ne izlaže svoje antigene na koje bi mi mogli da pravimo odbranu, tako da je moguće i nivo antitela jako nizak u krvi, tako da je moguće čak ponovno inficiranje istim tipom. To nije slučaj kada pričamo o vakcini. Znači, nivo antitela se najviši je mesec dana posle poslednje doze vakcine i održava se na jednom dosta visokom nivou preko 10 godina, a matematički modeli pokazuju da se to održava decenijama, odnosno za sada nema znakova da će biti potrebna revakcina. Da li HPV može da se prenese ako sedimo recimo na peškiru na kome je sedela osoba u kupaćem kostimu i koja ima HPV, a možda i ne zna? Dobro, sve je science fiction, ali generalno postoje polno prenosive infekcije koje, sam naziv polno prenosive znači traži direktan kontakt da bi mogla, zato što se nalazi u sekretu. Virus se nalazi u ćelijama, ćelije se ljušte i otpadaju. On izlazi sa njima. Virus je otporan na desikaciju, znači on može da preživi u spoljašnjoj sredini i teoretski postoji mogućnost da ako koristimo zajedničko rublje i zajedničke peškire dođemo, ali baš to preko zajedničkog peškira mislim da baš nije realno, ali sigurno da u malom procentu moramo i to da razmatramo. A jel znamo koji procenat mladih koristi zaštitu u vidu kondoma? Pa opet imamo te podatke da ih koristi kada gledate, ako se ne hvale, taj procenat nije tako mali. Za Srbiju je to prema tim poslednjim podacima iz 21. 22. Svetske zdravstvene organizacije negde oko između 60 i 70%, ali iz iskustva vam kažem da je retko da mlada osoba ga koristi redovno. Znači, zaboravit će se jednom i to je onda, ja uvek kažem, ruski rulet. Znači, umirio si svoju savest i onda si možda i skloni da se ponašaš rizično, a da u suštini nisi zaštićen. Jer virus se prenosi, verovatnoća za prenošenje virusa pri jednom seksualnom odnosu oko 40%, nije malo. Šta više je prilično visoka. Da. Jel možete sada da nam kažete kako u idealnim uslovima izgleda dolazak kod ginekologa, devojčice sa mamom koja želi da primi vakcinu?
Dobro. Prvo, mama i devojčica dođu da se informišu kod ginekologa, ali vakcine ipak prepuštamo pedijatrima zato što je jedino važno da se isključi neka respiratorna infekcija, a ginekolozi ipak malo više posmatraju i stručni su za druge regije. Ali jeste, ginekolog, sve studije pokazuju da su roditeljima je najvažnije mišljenje lekara i to je svakako mišljenje pedijatra ili ginekologa. Znači, važan je taj prvi dolazak kod ginekologa koji mora da bude prijatno iskustvo zato što će to u stvari se odraziti na odnos te osobe prema ginekologu tokom života, odnosno u kasnijem životu. I jako je važno da to bude uz potpuno uvažavanje te mlade osobe i to uvek činimo bez obzira na to koliko godine ima. I svakako da razgovaramo, ali i objasnimo kako izgleda ginekološki pregled, pokažemo naše aparate, ali ne insistiramo na pregledu. I prosto smo otvoreni za pitanja. Jel vam dolaze devojčice sa mamama? Šta vas najčešće pitaju? Jesu uplašene? Pa obično ne pričaju mnogo, moramo da ih pitamo. Jesu. Moram reći da su i uplašene, ali onda mi krenemo, ja obično ih pitam malo da li koja je najbolja drugarica, uvek krenemo sa tom nekom pričom i da li ima neku simpatiju i tako dalje, da li ima nešto o čemu bi voleli da porazgovaramo, kako vodi kalendar menstruacija, kako održava higijenu spoljašnjih genitalija, objasnim kako treba da se upisuje, da to vodi ona, a ne mama, jer to obično mame vode. I šta je ono što je dobro, znači ciklus koji varira između 21 i 35 pa i 42 dana je u redu. U redu je da krvarenja traju obično 7, ali ne više od 10 dana, da nisu mnogo obilna, znači da ne moraju ulošci da se menjaju češće nego na 2 sata i da nisu česta. Jer to su neke prilike kad moraju da se jave ranije. Da li imaju nekih pitanja, onda im kažem da malo te dlačice, bubuljice, da će to proći, da je to period sazrevanja. Često nisu zadovoljne svojim izgledom, onda ih ja pitam šta bi promenile i tako, da ne drže dijete i to nam je jako bitno jer sad je moda držanja dijete, uglavnom kod devojčica, zato što je to period koji je jako osetljiv kada se formiraju kosti i uvek kažem odložite to za posle 20, a onda radite šta hoćete jer su tad već kosti formirane i tako. I posle dolaska kod ginekologa, sledeći odlazak je kod ordinirajućeg pedijatra, ali tako u domu zdravlja? Da, po našem HPV vakcina je preporučena od 2016. ali u zvaničnom kalendaru imunizacije od 2022. kada se pojavila u domovima zdravlja. Do tada je stvarno bio problem jer je cena bila visoka i roditelji su morali da idu u zavode za javno zdravlje da bi to mogli da obave. Znači, bila je prvo besplatna od 9 do 19, znači to je kod dece iz osnovne i srednje škole. Svetska zdravstvena organizacija kaže da je idealno vreme od 9 do 12 godina. Ja uvek kažem 11-12 godina da je to idealno vreme. A zašto? Zato što je u tom periodu imunološki odgovor najbolji. I zato što su studije sprovedene, recimo iz Danske, znate u Skandinaviji imate jako dobre i populacione i zdravstvene registre i oni stvarno mogu da prate i da ukrštaju podatke i videli su da je mnogo bolja zaštita devojčica koje su vakcinisane u ranijim uzrastima, kako od kondiloma, tako i od premalignih i malignih promena u kasnijem životu. I svakako i zato što nisu tad još uvek seksualno postale aktivne, ali dobro, mislim, to i nije uzrast kada to razmatramo. Posle toga, od 2024. vakcina je postala dostupna i besplatna i za mlade od 19 do 26 godina i za odrasle osobe do 45 godina kada postoje medicinske indikacije. Znači, ako žena ima, na primjer, neke displazične promene na grliću materice, postavit će ginekolog indikaciju i ona će dobiti tu vakcinu besplatno u domu zdravlja. Kada adolescent se informiše ili recimo odgleda ovaj naš podcast i kaže pa ja to želim, da li on uopšte može da ode sam kod svog pedijatra ili
takvu odluku mora da odobri roditelj? Jedno je da li može, a drugo je kakva je realnost. Realnost je da adolescentima je jako važno mišljenje roditelja, tako da će oni svakako u dogovoru sa roditeljima otići kod pedijatra, ali po našem zakonu mlada osoba ima prava na donošenje slobodnih odluka o lečenju i o takvim nekim preventivnim aktivnostima od navršenog 15. rođendana nadalje. Tako da ona može već sa 15 godina da ode i naravno to vam nisam rekla i to uvek se trudimo da odvojimo bar par minuta da mlada osoba bude sama sa ginekologom. Bez roditelja i roditelji su sa tim potpuno saglasni jer možda postoje neke stvari koje bih htela da kaže. Kao što devojčice odlaze kod ginekologa, dečaci, pretpostavljam, trebaju da odu da se informišu ako imaju neka dodatna pitanja kod urologa, je li tako? Kod pedijatra. Kod pedijatra. Znači, za njih je ta stanica pedijatar. Urologa nema u domu zdravlja, dermatovenerologa ima negde, mogu da odu kod dermatovenerologa ako postoji ta mogućnost. A kakva je podela, recimo, kod nas? Jel znamo sad koliko je mladih primilo ovu vakcinu? Znamo. U januaru 2026. je 9,1% tih je mladih koji pripadaju toj dobnoj grupi od 9 do 19 dobilo HPV vakcinu, ali su velike varijacije, tako da je relativno visok obuhvat mladih u Beogradu, u Zaječaru, u Vojvodini, a dosta je mali na jugu Srbije, on je ispod 1%. A šta mislite, zbog čega je to tako? Pa, iz više razloga. Jedan je pitanje dostupnosti vakcina. Nema ih, one dođu. U Beogradu ih uglavnom ima, a sad za druga mesta ja ne mogu da kažem, onda se prave spiskovi mladih i oni idu. Drugo je pitanje informisanosti. Znate, ako roditelji nisu upoznati, treba da im ukaže pedijatar ili ginekolog na postojanje te vakcine, što se nije baš realnost naša još uvek. Ne znam zbog čega, ali je tako. Kada se neko, recimo, vakciniše danas, koliko vremena je neophodno da prođe da bi on imao tu zaštitu? Znači ovako, nije dovoljna jedna doza vakcine. Odnosno, ima neki studija koje ukazuju da postoji mogućnosti davanja jedne doze, ali je, mislim, realno da to budu 2 doze sa razmakom od najmanje 6 meseci, a ako je mlada osoba ima 15 ili više godina, onda se umeće još 1/3 doza između te dve da bi se pojačao imunološki odgovor, mada mnoge studije pokazuju da ta 3. doza i nije neophodna velikom broju mladih. Jedino ako je osoba imunokompromitovana, ako živi sa HIV-om, onda je dobro da primi 3 doze. A da li je vakcinacija bezbedna? Znači, da li postoje neki nuspojave? Postoji bolna osetljivost na mestu davanja i ja uvek kažem koliko god da vakcinišem, evo sad već 18 godina mlade, da je nekako COVID uneo veliki strah od vakcina, zato što još uvek to su bile nove vakcine koje su primenjene i nama je to sve bilo nepoznato, međutim ovde je reč o jednom starom rekombinantnoj vakcini koja nije živa. Znači, u laboratoriji su napravljene neke školjkice od proteina koje u morfološkom smislu imitiraju virus, znači zovu se virusu slične partikule, ali svakako nemaju DNK, ne mogu da izazovu infekciju. I kada se ubrizgaju u mišić, onda se stvaraju specifična neutrališuća antitela, koja, ja bih rekla, kao Lego kocka, se vezuju za virus ako on dođe, recimo, u neku telesnu tečnost i ne dozvole mu da uđe. Koja je to dužina? Znači, mesec dana posle poslednje doze vakcine se postiže najviši nivo tih neutrališućih antitela. On zatim negde opada u naredne 2 godine, ali i posle te 2 godine se održava na nivou koji je preko 10 puta viši od nivoa koji se postiže prirodnom infekcijom. Što se tiče bezbednosti vakcine, postoji neki globalni savetodavni komitet Svetske zdravstvene organizacije koji prikuplja informacije o štetnim efektima vakcina
i oni to updateuju i izdaju nam te periodično izveštaje svaki 6 meseci, nema nikakvih dokaza o štetnim efektima te vakcine. Prosto mi znamo taj tip vakcine i deca već dobijaju. Da li je potreban pregled pre vakcinacije? Pregled ginekološki ne. Ono što jeste potrebno, to je da pedijatar vidi da je dete zdravo u tom trenutku. Znači da je u stvari imunološki stabilno, je li tako? Ne, nego da prosto nema neku respiratornu infekciju u tom trenutku. Razumem. Mislim, ako počinje neka infekcija, može da dođe do, u stvari, ometanja imuniteta koji se postiže tom vakcinom. I hoću još nešto da kažem, to je poruka Svetske zdravstvene kako eradikovati karcinom grlića materice do 2030. I mislim da je to jako dobro i govori nam o značaju ove vakcine. Oni smatraju da je bitno da se učestalost smanji na ispod 4 na 100.000 žena. Trenutno je kod nas 26,7 ta učestalost i preko 600 žena svake godine nepotrebno umire od te maligne neoplazme. Znači, samo ako bi se vakcinisalo 90% devojčica, ovo je sad reč o devojčicama, ali sad sigurno da trebaju i dečaci, i dobro je da kod nas mogu i dečaci, učestalost bi se snizila karcinoma na 2,1. Znači, samo to merom. Znači, mi u stvari imamo vakcinu koja je prevencija za karcinom. Jeste. Najbanalnije, tako možemo da kažemo, je li tako? Tako je. U kombinaciji sa redovnim screeningom koji može i da se odloži i proredi, mi smo ostvarili zadovoljavajući efekt i smanjili broj obolelih žena. A postoji zvaničan podatak od ukupnog broja vakcinisanih kod nas, da li ima više dečaka i devojčica? Jeste, postoji taj podatak. 3/4 su devojčice, 1/4 dečaka. A šta mislite zašto? Zašto mame dečaka... Pa ja mislim da nije problem u roditeljima koliko informacije koju dobijaju od lekara. Prosto zaboravimo na dečake. Znači, mislite da su devojčice bolje informisane? Pa, kada se pričaju u medijima, priča se o devojčicama. Da, više se obraća možda devojčicama. Jeste. A taj rodno neutralni pristup je jako važan. Mislim, i na individualnom nivou ti dečaci mogu da obole od niza oboljenja i konačno mogu i to da prenesu svojim partnerkama i svojoj deci. Zašto bi to radili ako ne moraju? A koje je najčešće objašnjenje roditelja? Zašto se dvoume da li da vakcinišu i da ne vakcinišu? Šta vam kažu kad pričate sa njima? Postoji jedan mali broj koji kaže mi smo a priori protiv vakcina. I vi znate da danas, da smo prvo imali tu fazu informisanog pristanka, a da se danas dobijaju kazne roditelji koji ne vakcinišu ovim vakcinama koje su obavezne. Znači, jedna kategorija je te koji su a priori, ali njih je manje. Ovi drugi ili su dobili negativnu informaciju od komšija, prijatelja, lekara, da ja ne bih svoju decu vakcinisala. To je nešto što je stvarno poražavajuće, ali postoji također jedna kategorija roditelja i to smo videli u vreme COVID-a, znate, koji su čuli od svojih rođaka koji žive u inostranstvu, a mnogo naših ljudi ima sada rođake koji su otišli u emigraciju i tamo su deca dobila vakcinu i oni dolaze upravo sa zahtevom da deca dobiju tu vakcinu u vreme još to se plaćala. A ima li smisla vakcinisati seksualno aktivne osobe? Ima. To nije terapeutska vakcina, da se razumemo. I može da bude malo manje efikasna, ali nije realno da jedna osoba bude inficirana sa svih 9 tipova. I drugo, i u praksi, ne samo ja, svi moji kolege su imali slučajeve da osoba ima recimo kondilome i da uporno recidiviraju i da ne možeš nikako da ih izlečiš, ili neke ima displazne promene na grliću, a mlade osoba, i to svakako tu ne radimo nikakve intervencije nego pratimo, i ako damo tu vakcinu olakšamo organizmu da izbaci virus. Tako da apsolutno ima i nema te starosne granice koja, čak mogu i žene koje doje.
A Srbija je godinama među evropskim zemljama sa visokom stopom oboljevanja i umiranja od karcinoma grlića materice. Malo pre ste spomenuli, znači ja mislim da je u proseku baš stopa 1,7 dnevno žena nam gubi život zbog ovog opakog virusa. Zašto je to tako? Kada evo sad imamo vakcinu. Zašto? Ok, razumem sve da je bila korona, da se roditelji možda plaše, ali zaista mislim da evo i ovo je jedan od načina kako možemo da proaktivno delujemo i da zaista upoznamo roditelje da mi imamo dostupnu vakcinu koja je stari tip, koja je 9-valentna, koja je besplatna i da mogu da se vakcinišu, znači da ponovimo još jednom, od koliko do koliko? Ona je besplatna od 9 do 19, plus od 19 do 26, kako populacija studenata, tako i mladi ljudi koji imaju karton u domu zdravlja kod svog izabranog lekara, a od 26 do 45 ako postoje indikacije sa potpisom specijalista odgovarajuće grane medicine. Zašto je to tako je dosta težak odgovor na to pitanje, kao što je i zašto kod nas ljudi ne koriste kontracepciju, znate. To je iz iste kategorije. Ja mislim da je to nivo zdravstvene prosvećenosti koji nije odgovarajući, ali mi smo jedna od retkih zemalja Evrope koja nema nikakvo zdravstveno vaspitanje. Ima na papiru. Ja ne kažem, i ima neka ideja da se to inkorporira u različite predmete, ali ako pogledate u realnosti, ti predmeti ili ti sadržaji se uglavnom preskaču ili se možda samo uči o nekim medicinskim aspektima, ali generalno nešto što bi doprinelo boljitku ne postoji. Imamo primjer Finske. To je zemlja da se sad idemo na problem adolescentne trudnoće, što je ista stvar. Oni su među prvim zemljama još 70. godina 20. veka uveli seksualnu edukaciju. I odmah su videli već u narednim godinama da je pala stopa abortusa kod devojaka. I onda su rekli, ok, mi smo sad postigli cilj, možemo da izbacimo seksualnu edukaciju. Kako je prestala seksualna edukacija, tako je opet skočila i snizila se uzrast početka prvog seksualnog odnosa. Tako da su onda uveli i to je ostalo kao jedan predmet koji postoji, koji je obavezan za sve mlade. Znači edukacija, edukacija i edukacija. Mislim da je edukacija. I jedno konstantni razgovor. Ali edukacija koja bi bila sveobuhvatna. Znači ne samo o fiziologiji, anatomiji i reprodukcije, nego uopšte o svim aspektima koji su važni da bi naše mlade osobe ostvarile zadovoljavajući seksualni život i očuvala svoje reproduktivno zdravlje. I koliko je HPV važan, možda još jedan podatak, to su nedavne studije pokazale, da ako u jednom trenutku žena ima HPV infekciju grlića materice, 2 puta je manja šansa da se dogodi trudnoća koju želi, odnosno ako muškarac u spermi ima HPV, 4 puta je veći rizik za spontani pobačaj. Tako da mislim da je sve to dovoljno da stvarno, ako je to besplatno i ako je bezbedno, efikasno, ne vidim razloga da ne zaživi. Ja bih rekla da se zaista ta granica stupanja u prvi seksualni odnos spustila i da verovatno samim tim se i povećava broj polno prenosivih bolesti, a da li je i to onda uzročno povezano sa sve većim brojem, nažalost, žena koje imaju karcinom grlića materice? Da li je to rano stupanje u seksualne odnose i ta neinformisanost, nevakcinacija, sve zajedno utiče direktno na ovu poražavajuću brojku? Mnogo stvari utiče na tu poražavajuću brojku. Jedna je svakako, da kažem, ta jedna kategorija mladih koji ranije stupaju u seksualne odnose, jer je to period kada su posebno osetljivi na nastanak klamidijskih infekcija, infekcija humanim papiloma virusom. Ja sam svojevremeno radila neko istraživanje o prisustvu hlamidije kod devojaka. Kod onih koje nisu imale tegobe, nikakve tegobe, skoro 30% je bilo onih koje su imale u tom trenutku hlamidijsku infekciju, a među onima sa tegobama je taj procenat bio preko 40. Tako da svakako
Hlamidija je jedan od važnih uzroka stečene neplodnosti. Drugi razlog je što danas mladi ljudi odlažu zasnivanje porodice i rađanje dece za kasnije životno doba, tako da samim tim plodnost pada i onda je to nekako kod tih mladih emancipovanih, sad je tajming i sad to treba da se dogodi. Ja, to može tako? Ne može. Ne može i to jeste problem. Sad dobro, ono što je dobro, to je da je tehnološki razvoj medicine omogućio da ti postupci biomedicinski potpomognute oplodnje stvarno budu efikasni, što je stvarno dobro za naše mlade ljude. Mi sad imamo i veći broj pokušaja vantelesne oplodnje, što je značajna stvar za mlade parove koji se bore. Mi smo jedna od zemalja koja je prosto izuzetna po tome. Ljudi koji se bave bi rekli da je malo nerealno, zato što imate osobe koje i prosto biološki to ne mogu, a imaju prava i onda insistiraju na tome. Koji bi vaš bio savet za, hajde prvo za roditelje koji se i dome posle cijele ove naše priče, posle ovih i numeričkih i iskustvenih pokazatelja da je zaista ta HPV vakcinacija, ja mogu slobodno da kažem, neophodnost modernog doba. Šta biste im vi rekli kao roditelji? Pa rekla bih da preuzimaju odgovornost za zdravlje i dobrobit ne samo svoje dece, nego i svojih unuka sutra. I da apsolutno način kako se oni odnose prema preventivnim tim aktivnostima je nešto što će njihova deca usvojiti. Tako da gaje novu generaciju mladih koji neće imati dobre zdravstvene navike. Draga Katarina, veliko vam hvala na današnjem gostovanju. Mnogo toga sam ja naučila od vas i zaista ću preneti svojim momcima. Jasno mi je šta posle današnjeg razgovora treba da uradim. Znači, obavezna HPV vakcinacija za sve moderne momke i devojčice, ali da naglasimo momke. Veliko mi je zadovoljstvo. Svako dobro.